Dok je Nikola Grujić Gruja pričao sa Filipom Carem, više puta je dobacivao Dinu Dizareviću, koji je pričao sa zadrugarima. Dino mu je uzvratio i došao do haosa. Mrš, urlao je Dino. Dino, meni, pitao je Gruja. Marš klošaru raspali, rekla je Mima. Ja gladan jedem, pričao je Dino. Gruja i Mima su se zaleteli na Dina, ali je obezbeđenje sprečilo okršaj.